Mirotić konačno progovorio, otkrio sve o glasinama da ga je zvao patrijarh Porfirije da ne pređe u Partizan. Nikola Mirotić je letos bio glavna priča u svetu košarke. Iako je već bio viđen u dresu Partizana, to se nije desilo, pa je završio u Olimpiji iz Milana. Tada su kružile priče da ga je zvao čak i patrijarh Porfirije kako ne bi došao u Partizan, a Mirotić se sada oglasio o toj temi. Želeći da razobličim klevetu kojom se želi naneti šteta našoj svetoj crkvi i njenom patrijarhu, imam potrebu da izjavim da još uvijek nisam imao čast da sretnem njegovu svetost patrijarha Porfirija niti da sa njim direktno ili posredno komuniciram. Nadam se da će mi se u bliskoj budućnosti ostvariti želja da ga lično upoznam i dobijem njegov blagoslov, poručio je Mirotić. Dugo se tokom leta činilo da će Nikola Mirotić biti pojačanje Partizana. Pominjalo se da je transfer praktično završen, a onda je košarkaš rođen u Podgorici koji ima špansko državljanstvo saopštio da ne dolazi jer je dobijao pretnje i uvrede. 2 mjeseca kasnije o tome se oglasio trener Partizana Željko Obradović. Nikola je izuzetno vaspitan momak i svi ti razgovori su bili vrlo prijatni i sve je teklo kako treba. Razgovarali smo o procesu sastavljanja tima, koje igrače želimo da dovedemo, kako planiramo da igramo, on se zanimao za svaki detalj. Posle 2 nedelje takvih razgovora, on me je pozvao i rekao da ipak ne može da dođe. Kada sam ga pitao zašto, rekao mi je da su u pitanju pritisci, naveo je najtrofejniji evropski trener za Nedeljnik. O kakvim pritiscima se radilo? Rekao sam mu da smo svi mi pod pritiskom, da je to deo posla i vređanje i očekivanja i pretnje, ali da niko nije zaista trpeo neke posljedice od tog pritiska i da mislim da on može sa tim da se nosi. On mi je tada rekao da je dobio nekoliko poziva i da je prinuđen da odustane. A, od koga su stigli pozivi? Reći ću vam tačno kako je on meni rekao. Nije izgovorio ni jedno ime, ali mi je rekao da je dobio pozive iz politike i iz crkve. Na pitanje da li je tačno da ga je zaista zvao patrijarh Srpske pravoslavne crkve Porfirije, Obradović je rekao: Nikola nije otkrio ni jedno ime, ali mi je rekao da su u pitanju ljudi iz politike i crkve. Toliko znam. On to može da potvrdi, rekao je Obradović.